sportski teren ili objekat Partizan sigurno možemo nazvati kultnim mestom, nalazi se u samom centru grada. Kompletno taj prostor će biti saniran, odnosno doveden u stanje koje zahteva jedan ozbiljni multifunkcionalni objekat. Sanacija podloge i postavljanje novih sedišta učiniće da ljudi koji budu došli da prate sportske događaje to čine na jedan udoban način i pre svega bezbedan način. Ceo koncept i ideja jeste da naši najmlađi sugrađani se bave sportom, da Partizan ponovo dobije stari sjaj i da bude u punom kapacitetu i u smislu te reči multifunkcionalni objekat za bavljanje različitim sportovima.